Naš današnji gost je jedan nesvakidašnji mladić koji je za vrlo kratko vreme postao glavna zvezda TikToka i Instagrama. Čovek sa jednim enormnim brojem pregleda i sa isto toliko talenta. On se bavi pretežno imitacijom, ali je u osnovi sjajan muzičar, svira i klavir i gitaru, sjajno peva i proteklih nedelja je čitava Srbija imala priliku da upozna Aleksandra Markovića, koji je ekskluzivni gost Objektiva u svom prvom jednom ovakvom intervju. Drago nam je što si došao prvo kod nas, dobrodošao. Bolje vas našao, hvala vam što ste me pozvali. I, dakle, želja nam je bila da te upoznamo, da te čujemo, da te vidimo uživo, ali za početak da čujemo odakle toliko talenta za nešto što nam generalno fali na našoj sceni. Kako je sve zapravo počelo, od kada se time baviš i kako si to otkrio kod sebe? Pa, to je neko najteže pitanje kad me neko pita. U suštini, ja ceo život još od osnovne škole, kroz svakodnevni život, da li su to imitacije, ne znam, profesora, drugova iz odeljenja, poznanika iz grada i poznatih ličnosti do glumaca, pevača. Tako da, ali na TikToku i na Instagramu to je tek počelo od decembra, januara, tako. Dakle, od malena si, u svemu tome. Da li si išao u muzičku školu ili si i to po sluhu naučio, sve instrumente? Nisam nikakve muzičke škole, ništa. Gitaru sam uzeo, probao i shvatio da mi se sviđa prosto i da me vuče da sviram, tako da sam učio sve sam kroz muziku prosto koju slušam i tako sam i naučio gitaru. A čime se inače baviš pored ovoga? Inače sam student novinarstva, a pored toga se bavim muzikom, glumom, naravno amaterski, ali težim ka tome da bude malo ozbiljnija cela priča, da mi to bude neki poziv u životu. Jel nastupaš negde, to jest pre korone, da li si svirao? Jesam, radio sam u Beogradu akustične svirke pretežno. Da li si možda i na svojim nastupima kombinovao malo imitaciju i stand-up ili sve svojim glasom? Nisam. Tada kada je to sve bilo pre korone nisam, ali sam imao neke planove što se tiče tribute bendova. Pošto sam skidao neke glasove stranih pevača rock bendova, ne znam, Arctic Monkeys i tako dalje. I imao sam ideju da radim Arctic Monkeys tribute ili da radim tribute band gde ću imitirati sve neke rock pevače, ne znam, Bryan Adams, Bon Jovi, Monkeys, Peppersi, te neke razne, gde će da bude obična pop-rock svirka, ali gde će sve biti vokalne imitacije svih tih pevača koji su na repertoaru. To smo imali prilike da vidimo na tvojom profilu. Ti si čovek koji je bukvalno imitirao sve od Nirvane do Silvane, osim Nirvane i Silvane. Da, bukvalno. Šta ti je bilo najteže od toga da skineš? Pa uglavnom ono što je najteže, to na kraju nisam ni izbacio. Ali najteže su mi ti neki rockerski glasovi koji muče grlo, da tako kažem, koji prosto imaju tu neku distorziju u glasu i nije moguće izvoditi ih dugo. U smislu, mogu nekih 30 sekundi, minut i to je to. Tako da to su ti neki glasovi. A da li ima neko koga nisi uspeo da skineš? Pa ima. Pitali su me dosta, posle nekih imitacija koje su videli, Mandu, recimo, njega nisam uspeo potpuno da skinem. Žao mi je zbog toga, naravno, ali ima razloga možda i te neke baš legende koje ne treba ni skidati ni dirati, jer mnogi će se i posle ljutiti i da kažu, njega ne treba da diraš, on je to i to. Recimo, Gidru takođe su tražili, njega isto nisam hteo da, jer nije 100% i nisam hteo da se kačim tu dok ga ne nađem skroz. A koja je tvoja omiljena imitacija? Pa, u poslednje vreme Vuk Kostić. Pošto njega sam potpuno slučajno skontao da mogu da mu skinem glas i dobro mi leži i u pevanju i u govoru, tako da on mi je u poslednje vreme jedna od dražih. Da li ti se možda javio neko od ljudi koje si imitirao? Jeste. To mi je bilo baš iznenađenje. Radio sam sinhronizaciju serije Selo gore, babe se češlje na engleskom. I tamo sam davao glasove Milije Vukovića iz Kruševca, prijatelja Mitra i Jokanovića.
I Jokanović mi je napisao nešto u fazonu da bih i njega uspeo da prevarim, da je on nekad možda to na engleskom radio, a da se ni ne seća toga. Tako da od tih konkretno, koga sam imitirao, javio se on. Što kaže moja majka meni, za neke druge imitatore, kaže, evo vidiš, oni ih imitiraju, oni ih odmah zovu da se druže, ti kaže, imitiraš sve ove što su preminuli, niko neće da te zove. Tako da onda sam krenuo i ove što su sa nama još uvek. Ali tako si upoznao i Sanju Vučić, našu predstavnicu na Euroviziji, evo, i ove godine, jel da ponovno? Pa da. Preko imitacije? Pa da, ja sam radio Kneza, skontao sam da mogu da skinem Kneza. I pošto smo se umeđu vremenu zapratili na TikToku i na Instagramu, ja sam im poslao taj video gde radim sve onaj video koji sam s njom snimio, sam osmislio ja i poslao njoj i ona je rekla hoću ja da glumim malu Sanju. I onda smo online, ja sam kadrove Kneza, ona je svoja i onda smo to umontirali, mada ljudi izgleda nisu ni skontali da smo mi to u dosluhu, u dogovoru radili, tako da. Ali dobro, za sad se nismo upoznali uživo, ali bit će prilike. Svakako je ispalo odlično. Da. Jesi li razmišljao u novije vreme, od kako si zapravo postao zvezda, tebi ovo sve još uvek sveže? Da. Jel da? Da ti to možda postane profesija jednog dana? Pa, apsolutno. Posebno u zadnjih par meseci, pošto se ja glumom bavim inače od 2014. godine, u Trsteničkom pozorištu, amatersko pozorište, ali godinama osvaja nagrade na takmičenjima za najbolje amaterska pozorišta u određenim predstavama. Tako da tamo sam počeo i odradili smo tamo par predstava i onda sam došao u Beograd 2017. čini mi se i onda sam sa glumom stao, ali počeo sam muzikom ovde. Tako da sad svi ovi snimci i sve to mi vraća neku i volju i ponovnu ljubav za glumom, tako da ove godine ću prvi put zapravo probati FDU. Čisto da vidimo, pa ako prođe biće super, ako ne, opet Bože moj, tu smo. Sjajno, želimo ti sreću svakako. Hvala. Na prijemnom ispitu. Kako reaguju tvoji prijatelji i ukućani na imitacije i kad imitiraš njih i profesor ili tako, prosto tvoje okruženje? Pa, tad je bilo, tad recimo u srednjoj i na fakultetu malo to je bilo, padali su, što kaže, od smeha na te imitacije, ne znam, profesora i tako dalje, ali i ukućene, recimo, uzmem, nekad zovem majku glasom svog oca i onda pola minuta pričamo i onda ona krene da me psuje kad shvati sa kim priča, tako da nekad i sestre, tako što kažu ovi mlađi, prankujem glasom oca ili majke i onda oni mali i tako dalje, tako da bude zanimljivo uvek. Dakle, ako si rođenu majku uspeo da prevariš, to je definitivno najveći mogući uspeh. Da. Bilo je preko telefona još tih. Bilo je, jel da? Da, uspevao si. Jesam, jesam. Da li imaš neku anegdotu sa nastupa ili vezano za imitacije, neki baš uspešan prank, na primjer? Pa imam zapravo, prankovao sam kolegu, glumca iz Trstenika, mog druga. Ta 2014. godine je bila ona audicija na Pinku što su radili Andrija, Milan Kalinić, Kojaš Maca i Marko Živić. I bile su neke audicije, ja sam bio u Nišu na audiciji, tu me je trema pojela skroz i nisam prošao dalje. I onda je moj drug hteo da ide isto na audiciju i kao pitao je mene kako, šta, gde, da mu kažem i tako to. I ja mu kažem, prijavi se slobodno, daću ti ja broj, ja mu dam moj novi broj. I ja sam mu dao moj novi broj, on se javio kao da se prijavi na audiciju, ja sam promenio glas kao neko random sa Pinka i tako dalje. I on je tu pričao sa tim nekim, kao dao sve svoje podatke, ja sam ga pitao debilna pitanja od omiljene boje do koja kola vozi, zašto vozi ta kola, nešto što nema veze sa glumom i tako dalje. I onda sam mu rekao, onda sam ga pitao da li možeš sutra da dođeš, a znajući da on ne može sutra da dođe zbog naše probe i predstave, on je rekao ne može, ja sam rekao pa jel možeš preko telefona neku imitaciju, nešto da nam ti sad spremiš ovde preko telefona i ako preko telefona to bude super, mi te zovemo direktno u emisiju. I on kao, ajde pozvaću vas za par minuta. I on je pozvao mene na moj stari broj i kaže, evo mi traži imitaciju sad odmah. Pa rekao, ništa, super, još bolje, ne možeš da ideš u Beograd, da se mučiš, da spremiš nešto im ti tu. I on zove ponovo i ja sam onda javljam se trećim glasom nekog izmišljenog producenta emisije i on je krenuo tu meni da glumi Dragana Jovanovića, Popa iz Crnog ruje, pa je krenuo da imitira Porodično blago. Ja sam stavio mobilni, mutirao sam mobilni i vrištao sam od smeha i padao u sobi od smeha, a on meni to imitira i kao super, super, evo svi se oduševili i Andrija se oduševio, evo hoće bar da ti se javi. Onda je, halo, halo, gde si? I on se oduševio, Andrija, jao, vi ste kralj, ja volim da gledam Peva i Brate, ja, vi ste super, ja rekao, važi, sve super, evo i Marko Živić, ja ti se javi, onda njega sam, ne znam ni kako sam mu skinuo glas,
preko telefona je možda to izvučalo. I sve sam ja njega nahvalio i završimo razgovor i zove mene, brate, ja sam prošao, oni su me zvali, ispalo je super. Ja rekao, pa šta je bilo, šta ti rekli? Pa kao nahvalili me, kao rekli da dođem. Rekao, super. I zove on ponovo i ja se javljam mojim glasom na taj broj sa Pinka. Ja li rekao, desi, da ti znaš s kim pričaš? Šta ćeš kaže ti tamo? On je mislio da sam ja tamo sa njima u emisiji, da sam ja njima eto kao dao mobilni da se on čuje sa glumcima. Rekao, pa čoveče, Bože, sve vreme pričaš sa mnom. Nije hteo da priča sa mnom 10 dana. E, onda posle u punom autobusu sa svim glumcima, sam mi pričao tu priču i onda je on shvatio koliko to u stvari lepa priča i anegdota. Definitivno bismo voleli da jednom prilikom čujemo i mi kako izgleda ta tvoja telefonska šala, ali sada ćemo čuti nešto za što imamo uslova i nešto što je najpopularnije, barem koliko smo videli, dakle, najbolje ljudi reaguju na Bajagu. Da. Pa da, najviše je bilo komentara za Bajagu. Uglavnom, sam i snimao nešto, neke njegove pesme, ali više nije zanimljivo snimati njegove pesme njegovim glasom, tako da ću početi druge pesme, ali njegovim glasom mislim da će to biti interesantno, tako da mogu i za vas nešto kratko. Evo, sjajno, samo izvoli, ekskluzivno za naše posetioce. Samo sekundu. Negde u daljini jedna reka protiče, sklopim oči, vidim nas krajnje. Ko ta reka moje, ljubav prema tebi je, večnija od reči najveće. Usne tad u zanosu se vrelo stapaju, a mi smo jedini na svetu. Putujemo kao zvezde dve po svemiru, boli tuga tada nestaju. Zagrli me sad, tu ostani, i deo moga srca postani. Jer nema sile te da razdvoji, dvoje u pravoj ljubavi. I zagrli me sad, tu ostani, i deo moga srca postani. Jer nema sile te da razdvoji, dvoje u pravoj ljubavi. Eto. Svaka čast. Hvala. Eto, bio to Bajaga 011. Da. Evo, čuli smo kako Aleksandar svira, kako peva, kako preko telefona može vrlo lako da vas prevari ako niste oprezni. I sada je ostalo još da čujemo neke od legende našeg glumišta. Naprimjer, Velimir Bata Živojinović. A Bata bi otprilike ovako nešto pričao, ne bi on tu mnogo filozofirao. A Josif Tatić? Josif Tatić ovako nekako priča. I neizbežni selo gori, a baba se češlja, dakle, sin Dragan i prijatelj Mitar. I lovunika za pancije, Petrojka, bataljuj, za 4 dana idem u drva. A sin Dragan bi bio... Pa, ja se stvarno izvinjavam, mislim, i lovunika za pancije. Mnogo ti hvala što si gostovao... Hvala vama. Što si prvi svoj intervju za portal dao nama. I svakako ne i poslednji, mislim da ćemo se mi još videti, želimo ti puno sreće u daljem radu. Nadam se, hvala vam još jednom.